I zdravo svima i dobrodošli u moj novi vlog. Trenutno je 8.15, tako da spremila sam se da idem na moju praksu koja je od 9. Napolje je prelepo vreme, ima jedno 22 stepena već sad, ali popodne će kao da pada kiša. Tako da sam zato obukla i košulju i sako da mi ne bi bilo hladno popodne, mada evo sad mi je vruće dok ovo stojim i snimam, ne znam što sam ga odmah obukla. U prethodnom vlogu sam vam rekla da sam krenula na praksu zbog fakulteta, ali evo, išla sam tek 3 dana, danas mi je 4. tako da pričat ću vam o utiscima već u toku ovog vloga. Ali evo, ukratko, mnogo mi je tamo lepo i ljudi su divni i mislim, eto, to je najbitnije. Idem sada da ne bih zakasnila, ali evo, htjela sam samo da vam počnem video ovog lepog jutra. Trenutno je utorak, čini mi se, da. Juče nisam išla jer sam imala neke vežbe isto ujutru i onda ne bih prosto stigla i tamo i vamo. Maltene smo završili sva predavanja, imamo samo još jedan kolokvijum ove nedelje i jedan sljedeće i to je neki test uživo, znači mora da se uči. Ali dobro, ima vremena do sljedećeg utorka da se to radi. Nadam se da ste mi vi dobro i uživajte nadalje u videu, idem sad. Ako imate mačku, da li se penje isto na lavabo ili je miša jedini? Mislim, ovo je tek skoro počeo da radi, da ulazi u lavabo i da sedi tu bez razloga. Razumem ako je neko u WC-u pa da dođe tu da sedi pored njega, ali ovako mi je presmešan kada sam u mraku sedi. Ne znam, Mišo, šta ti je tu zanimljivo? Jeli, bebiće? Mali moj. Outfit dana, ali mislim da ću stvarno morati da skinem ovaj sako odmah, pošto je prevruće. I evo, pod ovim svetlom izgledam najnormalnije trenutno, tako da ću vam se ovdje snimiti. Htjela sam samo da vam kažem, pošto ne znam koliko sam uopšte jutros rekla, treba da odradim 60 sati prakse kako bih mogla da diplomiram, tako da trenutno sam završila, čini mi se, 32 sata. Mislim, išla sam 4 dana od 9 do 5. Onda ostane još prilike da odradim još 4 dana, pa ću ići, evo, ove nedelje to još 3. I sljedeće nedelje jedan ili dva, pošto na kraju prakse bi trebalo kao da opišemo neki projekat koji je arhitektonski biro radio. Da, ok, bravo Ana, držiš i pola ruke ti je u kadru. Tako da ću verovatno ići još jedan dan više nego što bi trebalo, samo da bih mogla da prikupim sve te fotografije i informacije koje su mi potrebne za taj rad. Ali što se tiče same prakse, meni je tamo jako zanimljivo. Iako sam išla samo 4 dana, imam osjećaj da poznajem te ljude, ne znam, jako, jako dugo. Mnogo su svi fini i ljubazni i divni. Trenutno ono što radim tamo je, mislim, pomažem im na nekom projektu zgrade, to jest ja dajem i neke svoje predloge. Bukvalno smo krenuli od nule, pošto to je nešto kad sam ja došla što me je, da kažemo, zateklo. Tek su tad počeli taj projekat, mislim to pre nekoliko dana. U suštini polazimo to od osnove, od prilike, od oblikovanja i svega, pa sad verovatno neću biti sa njima baš da... Mislim, verovatno, normalno da neću, pošto ću završiti to za 4 dana, ali eto, neću biti tu da vidim kako će izgledati, ne znam, i svaki nivo, svaka osnova, fasada, ne znam, mnogo nekih stvari, verovatno, pošto prosto neće stići da završi to u narednih 7 dana. Ali eto, ja se svakako trudim, kao i za ono neki projekat koji radim za fakultet, mislim, baš mi je stalo nekako da uradim to dobro. I onda se konsultujem malo i sa njima, pa razmišljamo. Sad, naravno, mnogo je drugačije kada radite pravi projekat, mislim, od ovih na fakultetu. Barem ja na dosadašnjim studijima na fakultetu, što sam bila, nismo uopšte toliko morali da razmišljamo, ne znam, o regulaciji, o nekim pravilima, da ispoštujemo baš sve onako u crtu, da se odvajamo od suseda ovoliko i sve to već što piše onako da bi trebalo na toj parceli da se desi. To je nešto možda novo što učim i kao
kako se zapravo radi u stvarnom životu, jer na fakultetu nekako i kada vam daju da radite neki projekat, ako im se svidi, oni mogu to malo da prebace preko nekog objekta, maltene, da srušimo nešto što nam se ne sviđa da stoji pored našeg objekta ili tako neke stvari. Mislim, ne svi, ali neki asistenti će vam to dozvoliti i onda prosto možda ćete se navići na to u nekom smislu da posle tokom rada u stvarnom životu očekujete to isto što, mislim, ne može to tako baš da se radi u realnosti. Izvinite što mi je kriva kamera, ali bukvalno držim aparat u saksi orhideja. Stvarno baš mi je zanimljivo i ja to žao mi je što imam još samo nekoliko dana tamo. Ali eto, taj celokupan utisak je stvarno lep i baš mi se sviđa, mada to verovatno zavisi, ne znam, ono, gde radite praksu, to je najbitnije. Nakon što sam završila praksu, dogovorila sam se onda danas sa drugarima da se vidimo malo, mislim, moji drugari sa fakulteta, jer sad kad ne idemo na fakultet, ono, ne viđam nikoga nigde i onda tako povremeno se okupimo i vidimo. I danas je bilo stvarno lepo vrijeme, tako da smo odlučili malo da odemo i da se prošetamo. I na kraju smo završili na Savskom keju, na nekom splavu, otišli smo na večeru. Mislim, to ste sve mogli da vidite, ne znam što vam sad prepričavam. Bilo nam je baš zanimljivo i onda sam malo pre došla kući i evo sad je 11:30, tako da ću uskoro da spavam, zato što sutra opet ostaje u 7. Ove nedelje još imamo jedan kolokvijum, to nam je u nedelju i posle toga utorak još jedan. Mislim, eto, to su neki planovi u nekoliko narednih dana. Svakako ću vam pokazati sad ovaj neki kolokvijum koji imam u nedelju, to je iz konstruktivnih sistema. To sam vam pokazivala i u prethodnom vlogu nešto malčice, ali pošto sam od tad doradila dosta nekih stvari i kad završim taj plakat snimit ću vam verovatno u ovom vlogu. Idem sad onda da vas ne davim previše, iako već ja sam verovatno ovom pričam. Laku noć, ljubim vas i čujemo se sutra ili preko sutra ili ne znam kad. Ćao! Ja, kao što vidite, oprala sam kosu i htjela sam samo da vam pokažem proizvode koje koristim, pošto me skoro nekoliko vas pitalo zbog nekih od mojih storija, mada uglavnom na kraju svega toga isfeniram kosu i zato izgleda lepo, to je isfeniram jako idem negde, nekad sam kod kuće. Šampon koji trenutno koristim je ovaj Pro Vitamin Cijen šampon. On je baš za ofarbanu kosu i kao sadrži neke vitamine. Meni je stvarno super, pa možete ga naći u Lidlu. Ovo nije ništa sponzorisano, samo da se razumemo, mislim, bilo bi lepo da jeste, ali Što se tiče maske, koristim ovu Revuel Total Repair i možete je naći u Aleksandru. Mislim da su na Južnom bulevaru, ne znam, to moja mama ide tamo pa nam kupi masku kada nam nestane. Ali ova je super jer jako brzo deluje, a stvarno on kosa bude mnogo mekana. Pošto danas verovatno nigde neću ići, jer imam neke stvari isto da završavam za faks, neću se danas fenirati. Ovako protresem kosu i samo je očešljam i stavim eventualno, kad se setim, malo ulje na krajeve i to je to od nege kose. Što se tiče ulja za kosu, koristim ovo arganovo i kokosovo ulje od Avona. Meni je okej zato što mi nije pretjerano oštećena kosa i onda ovako stavim jednu ili dvije pumpice i malo samo protrljam po krajevima. Budu mekši, ali generalno ako su mi baš oštećeni krajevi, samo ono, ošišam se što više mogu. I obavezno svako jutro i uveče isprskam lice ovom ružinom vodicom. Skoro sam uzela ovu Alverde u DM-u i super mi je, nekako hidrira mi stvarno kožu.
i koristim maltene kao primer za šminku, tako da čim se to osuši, našminkam se. I još bi bilo bolje kada bih ga držala u frižideru, ali nikad se onda ne bih setila da ga upotrebim. Ovdje mi ovako stoji gdje mi stoje i parfemi i onda uvek, mislim, vidim svako jutro to da treba da uradim. Ali ako imate bolje pamćenje, stavite u frižider i bit će još bolje onako hladno kad se naprskate. Pokazivala sam vam neke dijelove u prethodnom vlogu, ali to je bio i dalje proces i da, u duksu sam zato što sam se smrzla, ne znam zašto mi je samo odjednom hladno. Evo, kao što možete vidjeti, ispit nam je ovaj jedan plakat i maketa, ali to ću vam kasnije pokazati. U pitanju je predmet konstruktivni sistemi i sad ću vam naravno približiti sve ovo da vidite malo bolje. Lokacija nam je stadion Tošmajdan i dobili smo zadatak da uradimo neki vid ili nadstrešnice ili intervencije, sada to je moglo da bude po izboru. Tema su bili nabori, tako da trebalo je u stvari da iskoristimo taj konstruktivni sistem, pa u zavisnosti od toga šta želimo da radimo, mogli smo napraviti bukvalno bilo šta. E sad, kao što možete vidjeti u situaciji, ja sam se odlučila da mi ovaj deo bude samo natkriven i to sam željela da bude nešto prozirno kako bi i dalje mogli sunčevi zraci da upadaju u stadion, ali da se stvori taj neki otklon od okolnih objekata kako ne bi stadion njima smetao kada su neke manifestacije. Došla sam tako do tog nekog oblika koji sam odlučila da bude slobodna forma i zatim sam izabrala modul koji je u obliku šestougla. To je bila ta neka početna ideja i zatim kasnije je samo trebalo da razradimo sve to, da izaberemo materijale, da pokažemo, ne znam kako to izgleda u presecima, u izgledima. Evo, ovdje su neki izgledi, ovdje se nalaze dva preseka, a što se tiče materijala, ja sam izabrala da to bude neka štapasta čelična konstrukcija. Evo, to u stvari možete najbolje vidjeti u ovom detalju. Ovi štapovi su međusobno zavareni i to su neke stvarno veće dimenzije. Prilike oko 3x3 metra je dužina jednog štapa. U gornjem delu modula nalazi se solarni panel i sa strane je staklo, koje naravno ima neki svoj profil koji je od aluminijuma i on se isto vari za ovu čeličnu konstrukciju. I kao što možete vidjeti, i uvela sam neke dijagonale kako bi se postigla još veća krutost. I ovdje se sada nalazi neka eksplodirana aksonometrija slojeva konstrukcije. Evo, i ovdje svaki deo pojedinačno, kao što sam rekla, solarni paneli, zatim imamo ove staklene panele, zatim se nalaze aluminijumski ramovi koji drže te staklene panele. I na kraju je ta štapasta čelična konstrukcija koja dalje prenosi opterećenje na gredu i stubove koji, evo, kao što možete vidjeti ovdje, zapravo padaju u to tlo, pošto je ovdje teren u padu i jedan deo pada i na sam stadion. Evo, to možete vidjeti ovdje. I evo, na dnu plakata nalazi se samo još ovaj jedan ambijent prikaz stadiona kako bi to izgledalo da se stvarno tamo nađe. Meni je ovaj projekat baš bio nekako zanimljiv, iako smo ga radili samo 3 nedelje, čini mi se. Baš zbog toga što nismo imali mnogo vremena, nekako možda je trebalo malo brže da razmišljamo i da smislimo nešto i dalje što može da se izvede, a i da bude opet lijepo. Tako da, eto, taj plakat predajemo i također predajemo fotografije makete, ali sad ću vam je pokazati uživo. Za maketu sam dosta stvarno razmišljala šta bih mogla da uradim, pošto kao ti štapići bi realno mogli da se izvedu ili od neke žice, ili od prosto drvenih štapića, ali je prekomplikovano da se sve to lepi jedno za drugo. Eventualno bih uspjela da napravim taj jedan modul i to nekih velikih dimenzija, a to mi opet ništa ne bi značilo, tako da sam se odlučila za 3D printer. To sam radila, evo, sad prvi put u životu i
ovo malecno čudo sam napravila. Mogli smo da izaberemo da li ćemo cijelu strukturu, na primjer cijelu onu moju nadstrešnicu ili samo segment. Ja sam se odlučila za segment najviše iz financijskih razloga, pošto ovo malo čudo me je koštalo 1500 dinara. Zamislite tek onda cijelo. Mislim, moglo ovo da bude još malo sitnije, ali opet ispalo bi previše. Ispalo bi više od 10.000, to je 100 evra. Mislim, nema nikakve poente, pogotovo što je ovo kolokvijum i sve ukupno nosi plakat i maketa 30 poena, tako da maketa sigurno ne nosi više od 5 poena. A opet i ovako mi je slatka ispala kad je ovako malesna, pa imam, eto, još jednu maketu koja uvijek slatko izgleda kao šeširić neki. Uglavnom, htjela sam da kažem da imam još jednu maketu koja će da stoji u mojoj arhivi maketa u selu, pošto nemam da više ovdje da ih držim. Danas onda moram da krenem da učim za ovaj utorak. Nisam snimala nekoliko dana, to jest nisam mislila prvo da je 2 dana, onda sam shvatila da je 3, jer sam vam jasno počela ovaj vlog utorak. U sredu zapravo sam posle prakse, to oko 5-6, otišla kod druga da mi pomogne da spremim ovu maketu za 3D printer. U četvrtak sam isto došla kući oko 6 i onda sam radila ovaj plakat za konsultacije koje su bile juče ujutru. Onda eto, juče sam išla i dalje na praksu i vratila sam se kući i toliko sam bila mrtva, pošto sam ovaj plakat u četvrtak radila do 2 ujutru, a za praksu se svako jutro budim u 7. Tako da juče kad sam došla kući, samo sam onako legla, malo sam odgledala neku seriju i zaspala. Nije bilo ništa nekako zanimljivo, pretarano da vam snimam u protekla 3 dana, tako da sam odlučila da ih preskočim. Verujem da neću izaći onda do ponedeljka nigde, baš sumnjam, pošto bih voljela to lepo da naučim. I onda u ponedeljak ću opet ići na praksu. Trebalo bi da završim još 2-3 dana te prakse, mada vidjet ću, možda ću ostati još ove cijele nedelje. I eto, malo life updates. Idem sada nešto sa mojima da završim, pa svakako ću doći kasnije kući i čućemo se opet. Imam malog pomoćnika u učenju. Mislim, bilo bi lepo da mi stvarno pomaže, ali... Barem je tu sa mnom. Jel' tako, Miško? Juče sam uzela kao da odštampam ove papire, pošto sam prvo krenula da prepisujem, onda sam shvatila da toga ima previše i da me stvarno mrzi da pišem. Nema toga ni previše, ali opet... Ima u stvari, zato što je sve samo neki tekst, neki zakoni, ali iskreno mnogo mi je lakše da uzmem samo i da radim ceo dan neki projekat bez prestanka, da crtam, da ne ustanem od stola ako treba, nego da zapamtim neke stvari. Moj mozak i pamćenje su se odavno posvađali, nadamo se najboljem, ali eto, uvek idemo pola pamet, pola sreća, mada neka čak i više sreća. Šest sati kasnije i dalje isto priča. Mislim da će mi glava pući. Ali dobra stvar je što pola ovih stvari već nekako i znam kroz projekte koje sam do sad radila, ali opet postoji dosta nekih stvari koje ne znam jer su povezane sa zakonima oko građenja i tako neke stvari koje su malo komplikovanije. Večeras ću ići nešto do drugarice sa fakulteta, ali nadam se da ću do toga stići barem jednom još da pročitam sve ovo. Ako ne, onda ili kad se vratim ili već sutra onda.
I ljudi, to bi bilo to za ovaj vlog. Nadam se da vam se svidao i da ste uživali. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!